Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribeujte se na kanal i uključite sve notifikacije. Hajde ljudi da probamo za ovaj klip da dođemo na jedno 3000 lajkova ako želite još Rocket League-a. Ovaj video je sponzoriran od strane lolga.com. Na ovom sajtu možete da kupujete razne Rocket League iteme za svake platforme, kao što vidite imate Steam, PlayStation, Switch, čak i Xbox, tako da možete da uzmete kredite i ostale stvari po nižim cenama nego što su u storu u samoj igrici. Također u deskripciji imate link do ovog sajta i imat ćete popust 6% ako ukucate kod Đura, aplajate i imat ćete 6% popusta na bilo kakav item. Tako da ako hoćete da počnete sa trade, ovo vam je super stvar. Hvala još jednom Lolgi na sponzorisanju ovog videa, postavite link i podržite kanal. I danas, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovo u Rocket League-u. I došao nam je neki novi event koji se zove Gridiron. Znači, brate, what the fuck, kako ime. Uglavnom, radi se o američkom futbalu ili o ragbiju, NFL, nemam pojma šta mu to dođe tačno, pošto to uopšte ne pratim. Ali, rekao da snimim klip da vidimo, možda je zanimljiv mod. Također, možete da osvojite dosta experience i možete da osvojite ove točkove, što isto zanimljivo izgledaju iskreno, i možete da osvojite ovaj title, što ono, okej, zanimljivo. Novi modovi, novi eventovi, podržavam sve to. Što više update-ova, što više stvari ima u igrici, to bolje, jel tako? Evo ga, pronašao nam je game. Ulazimo da vidimo šta se tu radi. Okej, znači lopta nam je ko za rugby, logično. Dobijamo boost, koliko vidim, i imamo boost pedove, što je, dobro. Pazite, svi imamo dosta mali ping, što je ovo baš, baš dobro. Okej, ovaj drže loptu, brate, što je ovo? Gle, je zabio. Kakav doktor. Ma to je to, batice. Kako mu je preuzeo loptu, gle, gle, gle. Uuu, buraz, ali ovo čudno, e. Baš, baš čudan mod, ali zanimljivo. Ovako nešto još nije bilo. Aha, okej, oni su dobili loptu odmah. Uuu, nisam uspio da uzem. Aha, znači možete i da ostavite loptu. Dobro, dobro. Okej. Jesam tu uspio da uzmem ili nisam, ili brate, šta se desilo sada ovde? Ne znam da li je veća mapa, čini mi se da nije veća, ali igra se 4-4 i pogledajte kako dobijamo loptu. Ovo je brutalno, baš, baš dobro izgleda. Au, alga lik, liga je ševno! Uuu, kako ovaj uspio da odbrani, brate, svaka čast. Okej, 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 naš teammate ima to. Da li će da baci, šta će da uradi, nemam pojma. Op, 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 op! Za malo da ih prođe sve, buraz. Šta je ovo, brate, šta se ovdje dešava? Ovdje se ne zna ko kosi, a ko vodu nosi. A, daj boost. Moram da se vratim, brate, po boost, znači ovo je haotično. Znači, ne zna se ko pije, ko plaća, gle. Op, bukvalno je luđe od onog rambola, majke mi. Okej, uzao sam. Bam, ne znam šta sam napravio, ali dobro. Pokupit ću ovo. Jao, i odmah izgubite boost, čim uvatite. Au, lagan gol su nam zabili. Što je bre ovo 14-3? Kako se računaju ovdje poeni bre? Kako 14-3? Aaaa, dobro, ne razumem se ja u to. Ne razumem se ja u to, ljudi. Vidio ovo, uništio sam ga. I nisam uzao loptu. Okej. Znači, ne biste trebali da uništavate to, to vam bude kao faul ili neka glupost, nemam pojma. I opet će nam zabiti gol. E, ovaj, čekao. Sad imaju 17 poena. Kako ovo funkcionira, ja iskreno pojma nemam. Ako neko vas zna kako ovi bodovi funkcioniraju, nek mi objasni u chatu, pošto ja stvarno pojma nemam. A opet mi dobijamo loptu, zašto ja nikad ne dobijem? Ajde, dobaci. Ajde, vidi ovog našeg retarda. Wow, gledaj, gledaj što je napravio. Ništa. Uzao mu lik odmah i zabio. Mislim, ono, zanimljiv je koncept, sviđa mi se. Ali daj meni nekad loptu. Vidi ovo. What the fuck, sine. O, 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 uzao mi. Ne možeš, brate. Ove ljudi su, bre, neki čiteri. Ja vam kažem, čiterinjo, 100%. Evo, uspio sam da ih prebacim, ali brate, džaba. Ali ovo čudo, ljudi. Ne seri, brate, šta nam rade? Znači, likovi nas šure, samo tako, 27-3. Da, veliki pozdrav. Zato što je dosta zeznuto, jer nemate taj boost. Što? I kad uzmete loptu, ono, ništa vam ne znači, jer ono, bolje da izađemo iz ove partije. Ova partija se nije ni desila, znači... A čekajte, ovo može da se igra i... Znači imamo... Aha, aha, aha. Znači može samo 4-4. Brate, mili, ono, 4-4 je možda previše. Moja sugestija bi bila da se smanji to na, na primjer, 3-3 ili 2-2 ili 4-4 je baš, baš... Haotično, znači ne možeš, brate.
brate, ne možeš. Globo, svi sa PlayStationa i ovaj jedan lik s Epic Gamesa i ja sa Steama. Veliki pozdrav. Valjda ćemo dobiti malo bolji tim sada, ali ne znam. Kakvi sam ja sreće, ne bi me čudilo da izgubimo jedno 100-0. Jel ovdje ne možete sami da igrate, ovdje morate da igrate timski. Opa, opa! Lik je to omašio. Lik je to omašio! Jel me sprdaš, čoveče? Lik život omašio, znači. Ovo još nisam vidio. Prazan go čovjek omaši. Au, brate. Idemo, idemo. Bam! Ne! Kako je ovo zeznuto, buraz, gledaj ovo. Ne! Ne! Dobre, dobre, dobre. Ne, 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 ne. Gdje ćeš ti? Izbijaj tu. Au, buraz, šta se ovdje dešava, znači. Da li je ovo moguće? Gledaj, gledaj. Ne, ušao je. Brate, al nam je lik zabio kulčinu, e. Gledaj lika, treba ovo prediktati, iskreno. Ovo je bilo jako zeznuto da se zabije, ali uspe, svaka čast. Normal, opet ja neću dobiti loptu. Nego dobio ovaj merk, Amerikistan. Ajmo, Amerikistan, opa. Opa, ajmo, ajmo. Ajde, ajde, ajde. Pokupi to. Au, kraj prič. Vidi, opet njegova lopta. A šta ovaj naš radi tamo? Ajde, bre. Ne mogu, ne mogu. Evo, uništio sam ovog lika. I ovi naši zabili auto go. Ovo je nevjerovatno. Gledaj ti njih, molim te. Pa de ovo ima, buraz. Jel, postoji čovjek koji ima manje sreće nego ja u ovom roketu. Evo je, lopta konačno kod mene. I lik mi uzme loptu. Pa ja ću ovog Amerikistanca da ubijem. Šta sad? Ovog nenormalnog će da dao sam sebi go. Kao ovi naši što su zabili. Ajde, ajde, pas neki. Pas, pas. Pa dodaj čoveče, dodaj. Joj, što su ljudi bre, nevjerovatno nešto. Ja ću poludeti ljudi uz ovu igricu. Ma nema, nema, džaba. Opet nam ovaj lik zabio gol. On je 3 gola zabio. Šta reći? Šta reći, koju posuku porati? Ja, gledaj ovog mog lika. Ma, izlazim ja odavde, ljudi, ne mogu da verujem. Jako je zanimljiv mod, ali morate dosta da se oslanjate na vaš tim, jer ako nemate dobar tim, vi ćete da izgubite, logično. Jer si igra 4-4. Zato bi volao da možeš da biraš da li ćeš da igraš 4-4, 2-2, 3-3, koji je običan casual, nego moraš da igraš 4-4. I evo, verovatno sam upao u game gdje već gubim, tako da ne bi baš da počinjemo to ponovo. Sa gubljenjem, jel stvarno mi je i dosadilo više da jednostavno stalno gubim. Jel kao što rekoh, ne možete ništa sami da uradite, jel morate u svakom trenutku da se oslanjate na vaše teammate-ove. A znajući sebe, ja baš i nemam neke dobre teammate-ove. I opet sam upao u game gdje već ljudi gube. I to je veliki problem sa Rocket League-om i njihovim sistemom matchmakinga, što uvek ubacuje nove ljude koji žele da igraju u tim koji već gubi. I to baš i nije zanimljivo, pogotovo ako je game pri kraju i ne možeš bukvalno ništa da uradiš. I evo, opet me ubacio game gdje gubimo. Ok, evo ga, na početku game-a smo, poslije 300 godina. Da li je ovo moguće, ljudi? Da li ja to sanjam? Još kad bismo pobedili, kad bismo. Vidio ovo, moj me udari. Ajde, zabij go, molim te. Znači, potrebno je da imamo dva protivnika koji su AFK da bismo mi zabili gol. GG, brate, GG. Evo i ovaj lik kaže sik. Da li je moguće? Ne može ni on da veruje. Evo ovaj njihov AFK. Gledaj, gledaj, gledaj. Evo, jedino ovako možemo da pobedimo. Pazi ovo, dvojica su im AFK. Evo, ovaj se probudio bio, ili? Ne znam da se probudio. Eto ljudi kako ja pobeđujem partije. Ali što se tiče moda kao moda, baš je zanimljiv. Dodali su te neke nove mehanike što mi se baš sviđa. Ali jednostavno mogli su malo bolje matchmaking da urade sa malo manje igrača. 4-4 je baš ono clusterfuck, ne zna se ko pije ko plaća. Bukvalno i ono, stalno ljudi izlaze, ulaze. Trebali su da urade malo bolje nagrade i da urade neke penale ako izađete iz gamea da se ne dešava ovo što se dešava. Stalno da ljudi izlaze. Evo ga. Op, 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 op. Op, op, op. Nice, man. Kako me lik gurno, buraz. Šta se sada ovdje desilo? Ok, ja sam njemu uzao loptu. I kako me ovaj udario? Aha, teo je da mi uzme loptu. Nije teo da me odgurne, nego ga usralo jednostavno. I vidite sad šta je fazon. Oni imaju dva bota. Jednostavno ništa ne mogu da urade protiv nas. I mi ćemo samo da ih punimo. Evo, nije prošao ni minut. Mi smo već 35 poena zabili. I 5 golova. Jednostavno, cijeli taj koncept ovog moda pada u vodu. Jer ne možete da imate normalan game. Razumete, da bude zanimljivo. Jer čim jedan tim krene da gubi, ili ima AFK ljude, ili šta već, odma tim prestane da igra, jel? Au, brate, šta je ovo? Dođi vamo, dođi vamo. E, sad će nam zabiju go. Neće, odbrani ovaj. Joj, Hasane. Koji pas, brat. Ništa, vratit ću se nazad po boost. Ajmo, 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 ajmo. Ide, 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 ide.
Evo, njihov bot zabio sam sebi go. Kako čovjek da se ne nervira. Gledajte ovo. Pa da sam ja u njihovom timu, ja bi popizdio. Vidi ovo, ne mogu da verujem, evo. E, moj Rocket League. E, moj Psyonix i Epic Games. Neverovatno, ljudi. E da, kad smo već ljudi kod Epic Gamesa, ne zaboravite da koristite moj support creator kod Đura Frizura u item shopu ili na celom Epic Gamesu. Možete ga koristiti u bilo kojoj igrici, tako da hvala svima koji to napravite. Znači, support creator kod Đura Frizura. I evo, i šta je sada tu, ljudi, zanimljivo? Znači, koliko sam vidio, ili možete da gubite sa jako velikom marginom, da ne možete ništa da napravite povodom toga, ili možete da pobeđujete sa jako velikom marginom i ne možete ništa napravite povodom toga. Tako da, zbog toga mi se ne sviđa ovaj mod nešto preterano, ali što se tiče novih mehanika i ovih ovakvih gluposti, mogu slobodno reći da mi se sviđa da rade nešto novo. Normalno, ne treba ovo ubaciti da bude main mod u igri, ali ovako kao sprnjica, kao neki dodatan mod, što da ne. Au! What? Šta sam ja sad napravio? Gledajte ovo, molim vas. Pa ovo da sam hteo ne bi mogao, e. Gledaj ovo, brat. What the fuck? Op, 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 ide lopta ka nama. Morat ćemo da je pokupimo. Uuu, doktorski. Doktorski, ne! Ne, taman da je bacim. Da li će ovaj da je... Jo, ide unazad. Zavalo, zavalo, zavalo. Uzet ćemo to. Pusti me, čoveče. Ne! Jo! Uđi, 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 uđi. To. Dobili smo assist, buraz, znači... Svih nas, koliko nas je bilo, jedno, 4-5 je otišlo jednom na tu loptu, znači... Znate ono, u osnovnoj školi, u drugom, trećem razredu, kad igrate futbal i svi idete na jednu loptu, ko nenormali, ono, 20 na 20 igrate i svi su na jednoj lopti. E, pa to vam je ovo. Znači, kakve rotacije, kakve gluposti, nema ovdje ničega. Au, lik mi uzeo loptu, znači, pred nosom. I nikad ne znate ko će da uzme loptu kada svi živi krenu na nju. Znači, ludnica. Vi! Au, kakav doktorski go, brate. 66 i 6. Zanimljivo. Sad ću samo da se vrtim ovako ko nenormalan. Okej. Da vidim da li možemo da dođemo do 100 poena ovdje. Okej, ovaj lik igra sa 3 bota. E, to je to o čemu vam ja pričam. Au, al nas je bot proševo, sine. Rešio nas, znači. Šta je ovo, brate? Idemo. Ne! Kako da zabijem go ovdje, bre? Evo je. Uzo mi go! Joj, Quicksilveru, bem ti sepet. Gle kako mi uzo go. Taman da zabijem i on mi uzme. Jejao, Hasane. Krljaj, samo krljaj. Če da počnemo da grizemo ko Suarez, brate mili. Opam! Šta? Nije ušla! Ma kako nije ušla, bre? Ljudi, mene neko ode, znači, sabotira. Brz, doslovno sam ušao s loptom u go i ona je pala. Molim. Da li je, bre, ovo moguće? Ja ne mogu da verujem. Dođi vamo... E, moram, bre, da zabijem jedan go. Ne zvao se ja Đura, bre, u posljednjoj sekundi. Ali, nažalost, nismo stigli do 100 poena, ali dobro, 94 plus 6, ako smo učili osnovu matematiku, je 100. Valjda. Tako da, evo je pobjeda na neki fazon. Smo pobedili, ja ne znam kako, ali dobro. Sama mehanika moda i gameplay mi se sviđa, samo treba tu dosta stvari da se to popravi, ali neće trajati još dugo, još 3 dana, tako da ako hoćete pokupite taj experience. Evo, ja sam isto prešao neke ovdje challenge. Ne znam ošte koji sam u Rocket Passu, 51. level, dobro, još malo pa smo stigli do kraja, znači kraj je 70. I da, hteo bi da se zahvalim Ianu što mi je poslao R3 MX Titanium White, onaj posljednji, znači pogledajte. Ga, kako izgleda, a ako želite da napravim klip na temu ovog auta da ga istestiramo, napišite mi to dolu u komentarima. A people si moji, to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Ako vam se svidio video, obavezno ostavite like, share i subscribe na kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!